Ove godine u tehničku školu Nikola Tesla upisano je 285 učenika. Budući elektrotehničari računara, poljoprivredni tehničari, bravari, trgovci i automehaničari su pored redovnog pohađanja nastave u obavezi da obave i praksu. Mnogo mi služi, mnogo mi znači. Do, stalno. Pa znači mi puno zato što mi je ovo i hobi i volim i još može i pare da se uzmu, to je super. U školi se održava praktična nastava za bravare, a automehaničari i mehaničari motornih vozila idu na praksu kod poslodavaca. Dualno obrazovanje u Šidu ne postoji, a za ovakav vid rada u ovoj školi može se reći da je to preteča ovog načina obrazovanja o kome se izvesno vreme i govori. Ja radim u ovoj školi 26 godina, inače sam nastavnik praktične nastave za zanimanje bravar i normalno ove zajedničke osnove, opšta mašinska praksa. Recite mi koliko je značajna praksa za buduće bravare? Pa, praktična nastava je ključni predmet za sve zanatlije, međutim ona nije dovoljno zastupljena onako kako ja mislim da bi trebalo. Trebalo bi mnogo više vremena, mnogo više aktivnosti, mnogo više materijalne podrške. Poslodavci koji žele da učenici kod njih idu na praktičnu nastavu imaju obavezu da se prijave u Privrednu komoru Srbije da bi se mogla realizovati praksa po dualnom modelu. Do 30. novembra poslodavci se prijavljuju za sledeću školsku godinu, a nastavak ove procedure podrazumeva dolazak komisije koja proverava da li oni ispunjavaju uslove da se tu obavlja praksa. Pošto sam ja mašinski inženjer po struci i ovaj dugo godina sam i predavala stručne predmete i bila organizator praktične nastave, znači posjećivala sam učenike na praktičnoj nastavi, jer mi dugo godina već radimo na takav način da automehaničari idu kod privatnika i mislim da je to jedan sjajan način gde učenici zaista realno rade i dobijaju znanja i jako puno naših učenika je ostalo da radi te poslove. Znači oni koji su bili zainteresovani, koji su to voleli, uglavnom su svi vrlo lako našli poslove. Isto tako i bravar imamo dosta onih koji su se zaposlili i samo zaposlili, da kažem da su otvorili i svoje radnje, tako da mislim da je to jedan sjajan način školovanja. Iako dualnog obrazovanja zvanično nema u Šidu, ovakav vid sticanja znanja, kako teorijskog, tako i praktičnog, mnogo će pomoći mladima koji završe određene profesionalne profile u ovoj školi da brže dođu do posla.